Lijepi pozdrav na Fashion Mag 42, ja sam Josip Grabovac, modni urednik, modni scout za Balkan, akreditirani modni bloger za Camera Nazionale della Moda Italia, zaštno lice za Sister Code mušku kolekciju, živim i radim u Italiji i danas ću vam odgovoriti na 4 pitanja koje sam dobio, u biti koje su mi postavili, moje dvije zvijezdice Bojana i Vladana. Prvo pitanje, kako izgleda tvoj život u karantinu? Vjerovali ili ne, jako dobro, kreativno, produktivno, radim, moram da se pohvalim sa mojim zadnjim radom, moj cover, modni magazin iz Miro for You iz Belgije, pišem, radim, pripremamo nove projekte, projekte koji su stali, koji su otkazani, prebacijamo ih za naredne 9. i 10. mjesec. Uglavnom, na svu sreću, jako dobro. U početku je bio veliki šok radi svega, normalno, ajmo reći, financija i projekata, kako će se to desiti, jer tu su opet bila velika ulaganja, itd., itd. Na kraju krajeva, znači, iz svega ovoga smo izašli kao feniksi, znači, sve ide jako dobro, kako sam i rekao, eventi koji su trebali da budu u 6. mjesecu sad, znači najveće sajam muške mode piti u ovom Milano Fashion Week, sve je prebačeno u 9. mjesec, sve je pod kontrolom i sve će biti u redu. Modni svijet je jako pogođen, prije svega na globalnoj razini. Ova tema, o ovoj temi se može pisati, pričati u biti jako puno, a i pisati naravno. Sad nećemo puno pričati o tome, nemamo vremena, nadam se da ćemo drugi put više vremena i prostora. Ono što znamo, što sam siguran, modna industrija će biti selekcionirana, u to sam siguran jako, gdje sam i ja nekako ugodno iznenađen i drago mi je, šta znači, znači bit od 9. mjeseca, znači modni eventi, revije ili show, kako ti ga već, bit će selekcionirane sa gostima, što je odavno to trebalo da bude, normalno zna se koji gosti su na tim eventima, one osobe adekvatne koje pridodaju modi, a ne koje odmažu. Gledajte Fashion Mag 42 YouTube kanal, preplatite se svi, nadam se da će ovaj kanal oživjeti. Ajmo sad malo i ozbiljno, znači fokus na, i ovo je prije bilo ozbiljno, normalno da gledate Fashion Mag, uglavnom, znači fokus na bitne osobe u svojim životima, znači napravite jedan veliki detoks, sad imate puno vremena i prostora za razmišljanje, ogradite se pozitivnim osobama, jer samo oni, znači, vam mogu donijeti neku sreću i zadovoljstvo u životu, fokus na bližnje, fokus na obitelj, i ono što je najvažnije, veliki pozdrav za sve vas. Prvo, dobar dan od nas dvoje. Jedno veliko zdravo. Ja sam Jelena. Ovo je Orti, što verujem da već znate. Pozdrav čitaocima i sada već gledaocima modnog magazina FM42. Mnogi od nas su već imali iskustva sa radom od kuće. Ja sam imala tu sreću i nesreću da već prođem rigorozni trening, tako da nisam imala nikakav problem što se tiče samog prilagođavanja. Također mislim da srž i suština problema leži u tome o čemu sam i pisala prethodno, da ljudi prosto ne mogu sami sa sobom. Nemaju ono bogatstvo nekog unutrašnjeg života kako bi trebalo da imaju, o čemu se jako puno priča, jako puno piše, ali nažalost se vidi jako malo rezultata. Tako da umjesto svih onih lepih slika, svih onih lepih videa koje, jel te, svi objavljuju, mislim da bi trebalo malo bolje sebe pogledati u ogledalo i pitati se ko sam ja, šta ja tražim ovdje. Ukoliko niste u stanju da odgovorite na to pitanje, pitajte neku blisku osobu, zapišite, prespavajte,
ali se suočite sami sa sobom, zato što verujem da kakav god svet da imate unutar sebe, bilo da je on lepših obojan nekim lepim bojama ili onim manje, svakako je vaš svet. Vi ste ga kreirali, vi ga možete i promeniti. Tako da karantin ili ne karantin, sve je u vašoj glavi, sve je u mojoj glavi, sve je u našim glavama. Nadam se da će se to promeniti, mada nisam sasvim sigurna, jer individualna svest, kao i kolektivna svest su, I'm with stupid, na jako niskim granama i pre ovoga bili, tako da taj neki moment otrežnjenja čisto sumnjam da ćemo doživeti. No, živi bili pa videli, uvek optimistično. Korona je zapravo izvršila i tek će vršiti uticaj na modnu industriju u smislu davanja privida nekog usporavanja, koje je zapravo ubrzanje. Usporavanje u smislu, naši životi su se usporili, proizvodnja prestaje, gotovo nestaje, giganti poput Neiman Marcusa se zatvaraju, Zara koja je globalno, jel te poznati, takođe fast fashion gigant, i H&M beleže neki pad prodaje od 80%, uključujući i Chanel. Međutim, u čemu je greška i šta je zapravo poenta cele priče, kako je barem ja vidim? Prelazak u cyber svet. Mi smo već predugo u cyber svetu, živimo neke matrix paralelne živote, međutim, sada smo prosto gurnuti da sve ono što smo živjeli, sve ono što nam se dešavalo, sada bude prenešeno na jedan viši nivo. Dolazi do opšte alijenacije, čovek od čoveka, menjaju se ličnosti, menjaju se odnosi, takođe se menja i potreba kupaca. Zbog čega bih ja posle izolacije, recimo, otišla u Zaru i dala nekoliko hiljada dinara za haljinu ili cipele koje mogu kupiti online na nekom vintage sajtu koje već imaju priču iza sebe, željni smo priča, željni smo novina, takođe smo željni kupovine. No, vratiti se nekim starim navikama, mislim, ni u životu, ni u kupovini, ni u modi, kao sastavnom delu našeg života, mislim da do toga neće doći, barem ne na taj isti način. Iskreno se nadam da će se cela priča vezana za održivost mode i za ekologiju, koje su, jel te, prave goruće teme bile pre same ove pandemije, su dobile ubrzanje u ovom usporavanju, o čemu sam pričala na samom početku, tako da se nadam da će sada biti malo više transparentnosti i iskrenosti, obzirom na to da vodeći imena modne industrije, vodeći dizajneri su bukvalno saterani u ćošak, obzirom na to da zaista ne verujem u dobru nameru, verujem nažalost u tržište, u potražnju i u kupovinu, nažalost mislim da se sve, zapravo je situacija, istorija i pokazala da se sve, nažalost, vrti isključivo i samo oko novca, a jako malo oko dobrih namera i oko neke kreativnosti. Mislim da će se dizajneri okrenuti održivosti zato što su primorani na to. Zato što ćemo ih mi kao kupci primorati na to. Ne vidim da neko ima konkretan plan još uvek, većina njih nema, transparentnost ne postoji, ali se, jel te, nadamo da se sve kreće u tom nekom pravcu. Tako da što se mene tiče, budućnost mode je zapravo sada više na kupcu nego na proizvođaču, i proizvođač je taj koji bi trebalo da se prilagodi nama. No, ponovo živi bili i povijedili. Nadovezala bi se na prethodno pitanje zato što zaista mislim gotovo ista. Došlo je, tržište se prosto prezasitilo, to je nešto što je, jel te, svima nama poznato. Došlo je do tog zasićenja, pada kreativnosti, desila se pandemija, ljudi su se prosto izrešetali. Ono što smo mogli da vidimo u poslednje vreme, vidite ovo su čari izolacije, taman kada mislite da imate tišinu, ja sam zapravo htela neke ptice da se čuju, no čuju se ljudi sa druge strane i sam sigurna koliko je to dobro ili ne, koliko mi je nedostajalo ili ne. Elem, vratimo se na temu, sudbina blogera i influencera.
prosto se tržište prezasitilo, kao što znamo, svi su oni gurnuti, baš kao i cijela priča o održivosti mode, u neko ubrzavanje u opštem usporavanju ritma života. Na sreću, mi smo već imali prilike da vidimo toliko copy-paste priča, toliko copy-paste modela, gde ja lično sam imala jako loše, dobila jako loše mišljenje o čitavom tom street style, paralelnom životu i o cijeloj toj priči na relaciji dizajner, influencer i mi kao kupci. Nekolicina njih, jako mali procenat, ostali su dosledni svojoj kreativnosti i postali čak kreativni u svom izražaju za vreme ove pandemije, za vreme korone, dok je veći procenat njih skliznuo maltene u neku soft porn industriju, jer sve što sam ja uspjela da vidim na samom početku su loš smisao za humor i previše transparentnosti, previše intime, previše ogoljenosti. Zaista se radujemo svačijoj porodičnoj sreći, ali takođe nisam lično zainteresovana da posmatram svačiju porodičnu situaciju, svačiju trpezu, ko šta kuva i ko se kako tušira. Što je najgore od svega, te fotografije gde se čitavo telo ogoli, to su ljudi koji nama treba da prodaju garderobu. Tako. Prodaješ stil, ne prodaješ sebe. Ne prodaješ sebe u nekom ogoljenom smislu, tako da ta dva prosto ne idu zajedno. Na sreću, održali su se devojke i, jel te, žene, čak i muškarci, koji su odlični u kreativnom izrazu, koji su našli razne videoforme izražaja, koji su uspjeli da kombinuju ono malo slobode koja je data upravo sa tom modom, sa umetnošću, sa drugim talentima. Tako da, takođe, što se mene tiče, budućnost je svetla, samo ćemo imati manje copy-paste i štancovanih influencera. Ta reč sama po sebi je dobila neku jako ružnu konotaciju, a zapravo su to osobe koje vrše uticaj. Ako ćeš uticati na nekoga, molim te, nemoj to da radiš. U lepoti svoje golotinje, prosto sačuvaj nešto za spavaću sobu. Zaista nemam nikakav savjet, bez obzira na to što sam psiholog, prosto smatram da smo previše različiti, da svako ima neki svoj sistem, neki svoj način na koji se nosi sa svim ovim. Bitno je na samom početku kao i sada da budemo svesni. Svesni da nikada ništa više neće biti isto. Svesni da mi nećemo biti isti, da ljudi kojima smo okruženi, čak i oni najbliži, neće biti isti, nikada više nećemo šetati na isti način, sedeti u kafićima i restoranima na isti način. Nova tehnološka revolucija se prosto spojila sa nekom psihosocijalnom i, kao i uvek, poenta je šta je najbolje za nas. Šta je najbolje za nas, znate samo vi. Šta je najbolje za vas, znate samo vi. Naravno, uvek savjetujem male korake, zato što je potpuno nemoguće predvideti ni kako ćete se vi osjećati i ponašati, još manje kako će se ponašati neko ko će sedeti pored vas u pozorištu ili u bioskopu, da li ćete želiti da zagrlite nekoga kada ga budete videli ili ćete osetiti nešto u stomaku. Kada budete sljedeći put otišli u pozorište ili u bioskop, da li ćete želiti da stolica, ili na nedelju mode, da li ćete želiti da stolica pored vas bude prazna zbog socijalne distance, ili ćete želiti da se vratite u neko pređašnje stanje. Bukvalno je sve na vama. Ne postoji način da se izborite sa ovim, pogotovo zato što će sve ovo trajati. U se i u svoje kljuse. Toliko od mene, toliko od Ortija. Veliki pozdrav. Vidimo se ponovo. Bog, dragi fashion majlovci. Nadam se da ste dobro, da ste živi, da ste zdravi, da ste u svojim kućama. Evo, kako nam je vrijeme.
šta reći, moramo biti doma, moramo se pridržavati tih uputa. Evo, mi već brojimo 32. ili 33. dan karantene, ja više nisam siguran, jer stvarno ne mogu se požaliti da mi je loše. Našao sam si, znači, tisuće i tisuće zanimacija, slikam, crtam, plešem, pjevam, kuham, probavam recepte, debljam se, vježbam onda, šetam. Mislim, stvarno ima puno načina da si upotpunite dan. Evo, jedino što mi fali je kava sa prijateljima, možda neki fizički kontakt, frizer mi fali definitivno već sad, ali nema veze i to će isto doći na svojem. Želim vam reći da se ne brinete ništa, da će ovo proći jako brzo. Evo, mi tu u Hrvatskoj uz potres još, imamo i tu koronu kao i svugdje u svijetu naravno. Pa je za nas to još malo i stresnije bilo. Psihičko zdravlje sam sačuvao tako što, pa ne znam, nekako mislim da se to sve da izgurati. Ako si pozitivan, ako u životu gledaš na lijepe stvari zapravo, ono ružno ne traje nikad kratko, ja kažem. To se prođe, tako da i ovo isto je, to se prolazno. I nema nikakve panike, tako da je bitno da smo mi sad svi dobro živi i zdravi. Evo, mislim da na tome trebamo biti zahvalni. I čudno mi je zapravo kad čujem neke ljude da govore kako im je dosadno u kući, da je to glupo sve. Ok, možda je nekad malo dosadno, ali barem danas imamo društvene mreže i Facebook, Instagram, TikTok, ma bilo šta. Mislim da je stvarno žalosno da si netko ne može potpuniti dan sam sa sobom, mislim. Evo, neko pročita knjigu, meditira, prošeta malo, ne znam. Mislim da postoji stvarno jako puno stvari koje možemo raditi. Evo, ja sam jučer, na primjer, prošetao British Museum u Londonu online, tako da sam potrošio si 2-3 sata na tome. Tako da stvarno postoji jako puno načina za upotpuniti svoje vrijeme. A što se tiče posla, evo, ja sad isto radim od kuće. Trenutno ne mogu u Švicarsku ići jer ne znam kako bi prošao granicu, naravno, i ne planiram do skorije neko vrijeme ići tamo dok se ovo sve ne stabilizira, ali ide, ok je sve. Želim vas pozdraviti još jednom, da se držite i da se vidimo na nekom ljepšem mjestu uskoro, u Cirihu ili Zagrebu ili u Beogradu, meni je sve jedno, samo da ovo čim prije prođe i da se vidimo onda, jel tako? Ajde, pozdrav, bok! S obzirom da nisam osoba koja voli da je besposlena i mnogo volim da sam u pokretu i da radim nešto, odmah sam napravio na neki način neki raspored šta bih radio u ovoj izolaciji. Tako da gledam da treniram svaki dan, čitam konstantno, bavim se malo muzikom, učim jezike. Evo, sad sam krenuo baš sa prijateljem jednim koji preko studira muzičku akademiju, on eto zna ruski, pa mi potpomaže oko ruskog jezika. Moram priznati da uživam u ovoj prirodi koja je oko mene, s obzirom da živim u nedođevi Petra Pana 69, imam nekih 5 kuća okolo i jako je prijatno. Pa ova situacija poprilično utiče na naš posao, s obzirom da, mislim, eto, ja sam na studijama, na primjer, i mi imamo predavanje preko Skype-a, a gluma je posao koji zahteva prisutnost i ne znam, eto, svi angažmani koji su bili u planu, otkazani su, ne znamo kad će se realizovati, tako da nadamo se uskoro mi Bože zdravlja što pre da se eto vratimo i na fakultete i na snimanje. Eto, imao sam jedan online casting koji, mislim, prošao je sjajno, ali malo je čudno kad si kod kuće i kad skučen si u svom sobičku i nemaš gde da, ni da se pomeriš, stojiš ispred kamere, te tu si nekako blizu, preblizu si kamera da bi ti se videla, da bi ti se video lik, tako da neko ovo prođe što pre. Uloga koju priželjkujem kad se ovo završi, pa ne znam, voleo bih sve.
šalim se, ne znam, želeo bih da se oprobam u što više različitih uloga, tako da ostaćemo eto na tome, ne bih išao dalje što se toga tiče. S obzirom da izolacija je delo jako primamljivo za odmor i za lenčarenje, neko izležavanje, recimo, jedini pravi savjet, jedini pravi recept koji bi ja to mogao da dam jeste da se ljudi posvete nekom jeziku, ne znam, da čitaju knjige, na primjer, da rade na sebi. To je to. Prijedno. Sve najlepše.